Projekat Edukacijom do posla zaposlio je dosta mladih Zrenjaninaca koji su upravo zahvaljujući kompaniji Levi stekli uslove za rad i da ostanu u svom gradu i osnuju svoje porodice. Veoma sam zadovoljan uslovima rada, ljudima koji me okružuju i uopšte celokupnoj situaciji u kompaniji Levi 9. Ovaj kurs mi je veoma pomogao da se zaposlim, da ostanem u ovom gradu i da ne idem odavde, da ostanem porodicu. Ljudima koji će upisati ovaj kurs bi poručio da uče jer se svako znanje isplati. Kroz navedeni projekat mi smo tokom protekle godine zaposlili 10 mladih IT stručnjaka i naravno želja nam je da taj trend nastavimo i dalje. Zahvalila bih se i Ministarstvu omladine i sporta i ministru Vanji Udovičiću što je prepoznao značaj ovakvog projekta i podržao ga i omogućio njegovu realizaciju. Mi se nadamo da ćemo u narednom periodu imati još mnogo ovakvih projekata i to će omogućiti i našoj kompaniji da ostvari svoju misiju sa kojom smo i došli u Zrenjanin, a to je da mladim Zrenjanincima, mladim IT stručnjacima, obrazovanim mladim ljudima omogućimo da ostanu u svom gradu. Želja nam je da prenesemo dobro iskustvo i iskustvo sa projekta čitavoj Srbiji i da ovo bude primer na koji način svako može da zaposli veliki broj mladih ljudi. Zašto je bitno? Želja nam je da mladi ostanu u našem gradu, što smo uspeli ovim projektom. Dobili smo od njih informacije koliko im je značajno što su ovde ostali praktično u svojim porodicama, sa svojim roditeljima, i nadamo se podršci i dalje od Ministarstva omladine i sporta, ali i od drugih ministarstava. Pa naša glavna intencija jeste bila da vidimo kako funkcioniše projekat koji je završen pre godinu dana, koji su rezultati onoga što smo radili zajedno sa jedinicom lokalne samouprave i da razgovaramo sa mladim ljudima koji su prošli kroz projekat njih 54 koji je dobilo stalno zaposlenje ovde u Zrenjaninu i da razgovaramo sa njih 54 koji su prvenstveno verovali, a onda i došli do posla, samim tim obezbedili sebi bolju budućnost i sredine odakle jesu. Ljude, danas sam čuo da će određene kompanije upravo zbog takve saradnje koje postoji, prvenstveno razumevanje jedinice lokalne samouprave, su prihvatili da dođu u Zrenjanin, prihvatili su da žele da svoje kompanije šire ovde u Zrenjaninu upravo zbog komunikacije koja postoji na lokalnom nivou. Prema rečima ministra Vanje Udovičića, mlade ljudi će u narednom periodu imati prednost ne samo u Zrenjaninu, već i u ostalim gradovima Srbije, gde će, zahvaljujući kompaniji Levi i sličnim kompanijama, mladi i edukovani ljudi lakše stići do posla.